I pozdrav svima ljudi, ja sam Stovatik i kao što vidite imamo facecam, a ne igramo Minecraft, igramo jednu igru koja se zove The Culling. E sad, dosta vas je čulo za Hunger Games, svi ste čuli za Hunger Games iz Minecrafta, ali neki od vas su gledali filmove ili čitali knjige, tako da otprilike svi znate što je Hunger Games, baca se ljudi u arenu i onda se ubijaju i ko ostane zadnji je pobednik. To je ovo. Ovo je zapravo Hunger Games, samo što se zove The Culling, ali bukvalno ubacimo se u arenu i tamo se ubijamo. I naravno možemo da si biramo neke kao nešto, ne znam kako bi se perks, ne znam kako bi se to prevelo. Možemo da biramo to i možemo da biramo airdrop. Airdrop je nešto što možemo da prizovemo, platimo i onda nam padne neki paket sa neba. Sad ne znam baš tako nešto bi trebalo da bude, da li nikad nisam igrala ovo. Tako da vidit ćemo. Valjda neću da umrem prva. Sumnjam da ću da pobedim zato što već dosta ljudi zna kako ovo da igra. Ali igrica je nova, izašla je skoro. Valjda. Nemam pojma, ali i dalje Early Access nije gotova. Tako da dodat će dosta stvari i popravit će dosta stvari. Da, to. Okej. Okay. Evo nas negde. U nekoj kutiji. Ha, evo tamo piše. Znači, za 3 sekunde počinje meč i krećemo. Op. Ovdje smo, okej. Okay. Znači, ovdje možemo da kreftamo stvari. Isto kao i u Minecraftu, ali kao što vidite nije kao Minecraft. Možemo da kreftamo stvari i možemo da nalazimo stvari. Ovdje neka kućica. Na stvari možemo da nađemo bukvalno svuda. Uvijek se nešto nađe negde. Pa, najčešće u kućicama. Pa idemo onda u kućicu. Da vidimo. Kao ovo. Šta je ovo? Funk. Aha, to su taj novac, da kažemo ovdje. Prazno. Prazno ovdje. Ovdje možemo valjda da skočimo tamo. Ovdje nema ničeg, meni se čini što mogu da otvorim. Tako da idemo da, ali šta je ovo? Op, ok, ovo je prazno. Onda idemo ovdje nešto. Ovo je sve prazno, nemamo sreće. Idemo onda ovdje. Au, ovdje ima dosta ovih. Pa pokupit ćemo onda sve odavde ako nešto nađemo. Oh. Dobili smo snare, ok, to je cool. To je valjda kao neka zamka, tako nešto. Neka vrsta zamke. A šta je ovo? A, treba da platimo da otvorimo ovo, ali dobro, ovdje imamo još ovih. Imamo medkit. Ali možemo da držimo samo 3 stvari. Imamo hammer, to je cool. Ok. Imamo oružje, to je dobro. Neko je umro. Ok. Ja ću da postavim ovo ovdje, ovo je nešto za healanje, znači ovdje se healate. Tako da postavit ću im ovdje zamku ako neko bude htio da umre. Ha! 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 Da, to je to. Dobro. Ovo je malo... Okej. Okay. Super! Yeah! Mislim da meni ništa nije. Ja, meni nije ništa, ali njima je nešto. Nisam vjerovatno trebala to da pokušam. Dobro, imam ovaj hammer. Mogu da ga prebacim u prvi slot. Ne mogu, okej. Okay. Ili ne znam kako, verovatno mogu. O, neko je umro, okej. Okay. Još neko je umro. Ej, nismo prvi. Mislim da ću da padnem. Nećemo da budemo prvi koji će da umru, barem. To je... O, još neko je umro. What the hell, okej. Okay. Trebalo bi da se pazimo. Zato što se gleda da neko ubije sve žive. Mogu da pokupim ovaj branch, ali... Imam hammer, tako da mislim da nema smisla da nešto craftam. Jer stvari koje craftate baš onako ako nemate ništa drugo. Jer... zato što je ovo mnogo jače. A ovo je otrovni plin. Tako da to nećemo da diramo. Još neko je umro, to je super. O, vidim nekog. Ga vidite, vidite ga. Tamo je neko. Idemo ti. I ubit ćemo ga, aha. Polako, polako.
Ne znam da li me vidi, verovatno me vidi. Mislim... On zna da igra. Šta je ovo? Spear. Okej. Čujem ga. Ovo je strašno. Gde je? Ovde. Aaaa! O ne ne! A! Ne ne ne! Kup, brr brr, on zna da igra, ja ne znam da igram, ovo nije fair. O ne, ubiće me, o ne. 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 Umri. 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 Please. Okej. Okay. Ovo je bilo super. Ubio me. Nice. Nice. Ovo je prošlo dobro. Okej, opet smo u novoj igri. Ampak puta, valjda nećemo odmah da umro. Evo, prošle rundi. Nemam pojma kakav je to glas bio. Nemojte, molim vas, da pitate. Sve u redu sa mnom. Okej, evo nas. Što sam drugi, obukla sam džeket ovog puta, znači jaknu, tako da ovo će puno da nam pomogne, sigurna sam. Našli smo glavu, to je divno. Dobijemo ovog funk, zašto odjednom sve bilo crno-belo malo pre, okej. Nemam pojma šta se dešava ovde. Ali našli smo ovaj funk, func, šta god. A, ući ćemo sad ovde. Vrata su zatvorene, tako da pretpostavljam da nikog nije bilo. Nadam se. A, nemamo ništa, ajde please. Nope, okej, hvala. A ovo, za ovo nam treba 100, da, za ovo nam treba 100. A ni ovdje nemamo ništa, okej, to je super, obožavam da nemam ništa. Ali ima ovdje još ovdje stvari, tako da ovdje nazivamo func, funk, fang, func, zvat ću ga funk, funk. Ne zvuči dobro, ali dobro. Nope, nema ničeg, okej. Nope, nema ničeg, zašto bi nečeg bilo? Nemam pojma ovdje. Nope, ništa. Onda idemo gore, šta drugo? Za sad ništa nismo našli, ništa nismo našli. Ništa nismo našli ovdje. Oh. Ovo je cool, ovo je jako. Mislim, nije loše. Tako da to je dobro, malo je bio lag. Okej. Sad ne vidim nikakve druge ljude, tako da i to je isto dobro. To znači da niko neće moći da nas ubije još uvek. Ali možda i mi nekog uspemo, zato što imamo ovo. Neko je umro. To je cool, to je... Cool, gde je izlaz? Ovde je izlaz. Ovo što neko je umro. Ali moramo da pazimo da mi ne umremo. Aha, gde je to? Znači neki pekerš će negdje... Cool. Neki pekerš će da spuste. Tako da... Ali ne znam gde je... A, to ovo. Nemam pojma gde je to. Nemam pojma gde će da donesu taj package. Tako da neću ni da pokušam da ga uzmem, zato što i dalje nemam...
Op, ovdje neki airdrop, ali treba jednom dosta para za to. O, glava. Nice. Divno. Čega još imamo ovdje? Ajdemo na ovo, što da ne. Ovdje možemo da si craftamo, ali imamo ovaj Tari 2. Tako da to nam je bolje. Što čujete moj pas, vjerovatno niste čuli zato što je daleko, ali dobro. Ovdje je neko bio. Dobro, ja ću samo da si se kupimo ovaj func. Funk. O, neko bi umro, okej. No, ovdje nema nikog, okej. Tj. Niko nije bio jer sve je ovo zatvoreno. Mada prazno, tako da moguće da je neko i bio. Okej, neko je umro. Dosta ljudi umire, ali ja i dalje nikog nisam vidjela, tako da ne bi trebalo još uvijek da se brinemo. Tower 1, okej, to je slabo. Ali ajde, uzet ću ga. 7-27, ajde, o. Javo mi je bolje. Ali imat ću ovo sve jedno, okej. Okej, ovo mi je uplašilo, to je normalno. Ovdje, ovdje i ovdje, please. Ništa, hajdemo ovo. Okej, ostalo nas još nekoliko. Kako me ovo uplašilo, nemoj to da... Okej. Oh, nice item crate. Ovdje nalazimo svakakve iteme. Yes. Yeah, ovo je... Gotovi su. Imamo super oružje. Ovaj hammer mogu da... Kako se baca? Tako. Šta je ovo? Ha, ovo je cool. Ovo mi je sad najjače što imam. Ali verovatno će da bude najjače. Zato što je jako. Ovo mu plašilo, mislim da je neko. Šta je to plavo? Ja hoću da znam. Ali ovo je border, ovo je border, aha. Neću da ga pipam. Možda me ubijem. A ja ne želim da umrem. Jel' dobro mi je počela? Okej. Ok, ima nas, nema nas toliko puno živih. Znači ovo potrebimo kad nas neko napadne i onda ga ubijemo s ovime. To je super. Tako. A smo bili ovamo, meni se čini da jesmo, ali nisam sigurna, tako da otići ćemo da proverimo. Pa dobro, okej. Neko je umro. O, zašto je crno-bela? Ok, više nije crno-bela. A ovdje smo bili, ja. Treba nam 100 funka, mi imamo 77. Ja i dalje ne vidim druge igrače. Opet je crno-bela. O? Nemam pojma, sad vjerovatno ići ćemo pravo i nadaćemo se da će neko da ne ići da ga ubijemo. Ovdje neko je. Ne, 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 ne. Ne! Ne, ne. Umri! Aaaa! Ne! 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 Moram da si... nemam staminu. Možda se dosta... ne! NE!
Ne. Umri, ne. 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 Super. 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 Super mi ide. Ovo je divno. Ovo je super. Ali dobro, to je bilo to za ovu epizodu The Culling. Ako vam se svidjela ova epizoda, i ako želite da igramo još, stavite like. Ne znam da li će da vam se svidi ova igra, tako da... Ako vam se svidi, slavno stavite like, stavite neki komentar ako želite. A dobro, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Doviđenja!